autistofobija. Čekaj, da li moguće treći put htjela da vas navuče ovako? Pa ne, nismo to neke spontano. Pa ne bi ti, Vanja, isto. Ajde, ajde njega Vanja. Znam čoveka, ali ti si mi drugarica. Ja bi Vanja prvo, ne znam, da se ne bi dizala jedno pada vreme. Drugarstvo u vodu, da ti kažem se. Ljudi, dobrodošli. Ćao, dobrodošao čovječe. On je vas našao. Vrati se na svoje mesto. Dosta mi je tog ženskog principa, sve vučem ovih dan, sve ono kao da budem kompromisan, dobar žene, ipak se igra. Ne možda ispeglaš se u nepravdu od ovih drugih muškaraca. Ajde, ništa ti ne fali. E, a pričamo... A, ludilo. Pa gde si nju naš? Ne, ne, zamislila se ovako, kaže, gde sam došla? Nadežda Petrović, alo, dva puta, si lud. Ćao. Ajde da pričamo o ovom kompaniju. Ajde. To je bilo posljednje što smo gledali, Madanijanu, kao sad scena koja je, evo, ponovo, jedan veliki musical i ono o čemu ste nas obaveštavali i tokom rada, puno vežbamo, važno je to što vežbamo i mora to da bude na vrhunskom nivou. Sad, zašto, kako, zbog čega? Pa ovako, ja sam imala drugačije iskustvo nego Nenad i nego mnogi u toj podeli, zato što je ovo meni bilo prvi put. Ovo je prvi musical u mom životu. Radila sam operetu, radila sam operu. Ono, deca i to? Radila deca, opera. Dakle, sve tu nekako, sve tako, taj muzički teatar napipavam, ali musical je musical, nekako to je kruna. Misliš na tu kompleksnost? Da, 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 to je kruna. I pevanje, i igranje, i glumo, isto ne. I sećam se, toliko puta sam, toliko puta nisam prošla audicije, ali toliko tako gledam u publici, Bože, da li ću ja ikada, ikada. I onog momenta kad se odustalo u potpunosti. Naravno. Nekako je to došlo kao... Kecne danest. Kecne danest. I tako da moje iskustvo, ja sam bila toliko autistična u tom procesu, jer sam se isključivo bavila sobom i time što od neznanja nota koje sam učila, da će harmonija, svega, to je za mene bila jedna potpuno nova planeta u koju sam uletela, ja nisam bukvalno... Kad su me pitali kakva je predstava, sam rekla, ljudi, ne znam. Stvarno ne znam, jer je toliko to bilo to usmereno na unutra. Tek sam na generalnim probama osvestila da je to fantastičan musical, koji je fantastično izrežiran, sa jednom sjajnom podelom ljudi, koji ne postoji bolja trenutno. Ništa sam ja u tome, ali... Pa i sa mnom, ali očekajte. Tako da moje uživanje je bilo... Ozbiljno. Onda da pitamo Nenada. Nenada, kakva je predstava? Ne, ne, ja ću prvo da ga pitam, je li tebi bilo lakše, pošto iz predstave u predstavu sada i reditelj isti, pa i u partnerskom odnosu skoro slično. Ivan je u Ženama na ivici nervnog sloma, ta Ivana Popović tu bila, sad i tu ste zajedno. Je li ti bilo lakše ili... Pa nekako sa svakim muziklom ulaziš u nešto novo. A ovo je bilo posebno iskustvo za sve nas, zato što se radi o zaista jednom pravom brodvejskom svetskom mjuziklu koji se nije mnogo izvodio širom sveta. U tom smislu baš možemo da budemo ponosni, ne samo kao mi kao ekipa što smo eto imali priliku da radimo Stevena Sondheima, tako poznatog i popularnog bilo kome iz Amerike, da kažete, koji iole se razume u mjuzikle, zna o kome se radi. Dakle, to je i ponos za grad, za Beograd, da u tom smislu ima da ponudi na pozorišnoj sceni takav jedan brodvejski spektakl u muzičkom smislu. To je stvarno jako zahtevno. I mi smo se pribojavali kako ćemo uopšte da savladamo sve to. Vesna je, Šovc nas je vodila i eto, uspeli smo da onako dostojno izađemo. Odbranite čast velikog naslova i onoga što ste... Pa tako i Beogradskog glumišta, Beogradskog pozorišta. Dugo se najavljivalo. Dugo se najavljivalo. Zašto je taj naslov toliko bitan? To hoću da spitam, jer pričali smo, ovdje su rekli, ali jako bitan naslov. Pa zato što je to bila inovacija u muzičkom smislu tada kad je izašla tih 70-ih godina, posled koje je tačno. Inovacija, žanrovski ili kako? Pa, prvi put se desilo da je orkestar iza. Prvi put se da je to je veoma kompleksan muzički materijal, sad ja kao ekspert da vam kažem, to je jako kompleksan muzički materijal. Oni su svi govorili od Brane pod Rumac pa nadalje, ovo je mnogo teško, to je jedno više glas. Rizično je, da, zato što ne vidite dirigenta, on je u dramaturškom smislu pomerio musical. Musical se odjednom pojavljuje kao neka savremena forma iz fragmenata, se sklapa priča, sve se dešava u glavi glavnog junaka, tako da je to nešto u tom trenutku bilo vrlo drugačije i novo, a u smislu
teme, ona je vrlo aktualna i danas i ono što je zanimljivo, nama kolege, prijatelji, bližnji koji su gledali, kažu da ih stiže ta priča onako sutra. Dobrano razmišljaju o temama kojima govori, a teme su ali i usamljenost u modernom dobu i brak i da li ući u brak, da li izaći iz braka. To je sve ono... Formati. Šta kaže, šta je zaključak? Tad je bilo relacija. Recite njoj, nije bilo, a da je posavete. Čekaj, mladenci su čuti, šta kaže predstavo? Moj zaključak. U svih pet brakova smo. Dakle, ne postoji šablon. Tako je, tako je. Svi smo sve zapravo. Da. Pet brakova i tri slobodne veze. Opet moraš ti da izabereš sam. A tako je, putovanje do smisla nema određeni put. Putovanje do smisla ima različite pute. Da, ono u čemu će sigurno publika uživati ako dođe, pronaći će se sigurno u jednom od tih parova. Ako ne kao ja će se pronaći u ideji, dobro je što se nisam oženio. Mislim, iz kogod razloga. Ili će se, eto, pohvalit će ovog dečka da pokušava. Slavena došla. A u stvari moramo da kažemo, da, pošto je reditelj stoji iza... Ja molim režije samo da nam pusti neke fotografije ispred i da vidimo kako to izgleda. Reditelj obično stoji iza ideje predstave, ono što on želi da kaže. Tako da je na kraju, čuli smo to iz usta reditelja, da je ipak mi negde propagiramo brak i porodicu kao nešto što u stvari jeste put. Tako da i u tom smislu je značajno i za naše društvo i za neki modern svet u kojem se nalazimo, gde sve društvene nauke se sada bave tim odnosom muškarce i žene i tome da li će porodica opstati kao institucija. Ja sam siguran da posle ovoga oće. Samo da se zna da nije tako lak put doći do toga. Nije živaš i poljem preći, da ti kažem. A tek brak. No, kada je u pitanju sastav cijele te reprezentacije koja se našla na sceni Madlenijanova, mislim da je baš onako narodno pozorište, teatar na Terazijama, Beogradsko-dramsko, baš su vas nekako skupili i sad, je li to tako okej? Šta kažu matična pozorišta? Je li moguće? Je li to primenjivo? Skip the question. Oj, pita, znaš koliko je plata glumačka. Ajde, Boga, ti mora da se radi. Jesam postao glupo pitanje? Ne, nego je jako delikatno. Delikatno, no. Što to koordiniranje našim terminima je postalo viša filozofija zapravo. Ali je divno što se toliko radi i divno i baš bi bilo grozno da su pozorišta hermetički zatvorene i da se... Madlenijano mi je u tom smislu, pošto je to, dakle, nema svoj ansambl, to je divno. Mi sad i kad smo godišnicu radili, to je toliko božanstveno kad dođu ljudi iz raznih pozorišta, jer mi nekako smo u Narodnom već radili, doduše ne, ovo je nama prvi proces bio zajednički, ali navikli smo jedni na druge. A to kad nekako dođu ljudi sa nekim drugačijim školama, sa nekim drugačijim iskustvima, iz drugih rediteljskih palica i svega toga, onda je to stvarno onako divna stvar. Kao neka infuzija. Da. Kao neka infuzija. Kad je sljedeći igranje kompanija? Ponedeljak 25. A koja to repriza onda će biti? Prva. Tek prva, jo. Da, i igramo 31. marta, igramo 15. aprila i 7. maja. A pa bravo. To su fiksni termini. Bravo, dobro ste vi to, mogli ste onda da otkažete neke druge stvari. Kad je ono što ste radili posljednje u pitanju, a što je moglo da se vidi Žene na ivici nervnog sloma, to je toliko bilo nekako ispraćeno i pričalo se o tome, Almodovar kao takav, ono na sceni domaći kako ga mi vidimo i mislim da ste odradili sjajan posao. A eto, Nebojša Bradić je odlučio da stvarno obogati beogradsku pozorišnu scenu za neke naslove i tekstove koji su značajni. Žene na ivici nervnog sloma je stvarno jedan fenomen za koji ne može da se dobije karta. Ne znam kako uopšte uspevaju ljudi da dođu do karte jer se rasproda odmah prvog dana. Stvarno, nema karata, a nema ideje da u stvari svi žele to da pogledaju. Ti si i u jednoj i u drugoj postavci. Jesam. Ti si u stvari nezamend. Ti si ta. Probajte da me maknete. Imao sam tu sreću. Nekako šta ja znam, eto, lepo si rekao malo pre, reprezentacija u kompaniju, negde je probrao zaista reditelj iz te predstave, sada je u ekipi Vanja i Sić, neki još novi ljudi koji nisu u Ženama, ali stvarno za ovo što smo
trebali da uradimo u Madlenijanu, zaista je neophodno bilo da poseduješ neke Božje darove, jel? Da. Ne samo znanje neko, nego da ti Bog dao da... Možda je to iskustvo Ivanovo iz Žene nemici nervnog sloma, pa da se on ispostavi ovdje u kompanju. Stvarno, sjajna uloga. Da. Divno ste to uradili. Da. Meni se dopalo, ali moram sad Vanju nešto da pitam. Raspoređujem ovim vremenom koje imamo, a toliko toga ste uradili da hoću sve da nekako da napomenem. Očevi i oci u Narodnom pozorištu, a pre toga deca. Eto, tu da se zaustavimo, to mi je dovoljno kao nešto. Očevi i oci je okvalifikovani kao vanredno čitanje tog teksta, kada je reditelj u pitanju, a deca već, to je sad ono ženski... Deca su posebno pozorišno iskustvo, poseban pozorišni doživljaj. To je stvarno nešto u čemu se vidi da onoliko uživamo. Irena Popović je tu... napravila stvarno nešto što se nikada do sada nije vidjelo na našoj pozorišnoj sceni. Uspostavljanje nekog novog žanra zapravo. Milena Marković i njen roman, to je već imalo Ninovu nagradu i pre nego što je došlo do toga da to dobije svoju scensku strukturu. Očevi i oci, već šta o njima da kažem, proglašeni smo za najbolju predstavu. Od časopisa Scena, skoro smo dobili tu nagradu, najbolja predstava u Narodnom pozorištu, brojne glumačke, gde god smo prošli, na svim festivalima. Dobri, aj mi ti reci glumačke, a možeš i ti kolegijalno ako si pogledao. Zašto je ta? Zato što, znaš, ono, dođeš očevi i oce svako dođe sa pročitanom knjigom i svako bi neke svoje, ja bih volao, a dobro je što nije tako. Da se onoliko smeja, ja sam se dosta smejao tim nekim epizodama, a ovdje sam se, Boga mi zamislio, ovdje sam dobio neke odgovore, ovdje me vrlo nešto i pogodilo, nije mi baš bilo do smeha uvek. Je li to dobar uradak reditelja pre svega? Apsolutno. Pored toga što su glumci fantastični. Apsolutno, da. Mi nekako dođemo kao posledica nekog rediteljskog koncepta i rediteljskog čitanja. Veljko Mićunović je tu stvarno tačno znao šta želi sa nama. I prosto je rad sa njime stvarno bilo nešto što do sad, do tog trenutka nisam iskusila. Ali počnimo od početka. Tu je Kata Đermati zaista napravila dramatizaciju koja je vrhunsko dramsko delo. I nekako taj roman je to što jeste i svi znamo to što jeste. Za svakodnevni jezik, sam mi reci, dramatizacija u smislu u jednom korpusu rada na predstavi je šta konkretno za obične ljude? Pisanje drame. Pisanje drame. Kada romana napravi dramu. Tako je. Dakle, kada se jedan roman napiše u dramskoj formi da može da se igra na sceni. Za moje gledoce dovoljno, znamo sad. Ja sam sad, to, dramatizacija. Sad sam imala premijeru u Čačku, by the way, toga. Kad su me pitali, a šta je to zapravo dramaturgija? Pa to je kada od nekog dela napraviš dramu koja se izvodi na sceni. Sad te pitam o tom delu koji se zove Čačak. Hoću tebe da pitam. Vreme smrti. Kad smo kod Čačka. Ne, kad smo kod bitnih stvari. Ja ću po kafu, Boško, kada krenu pozorišne teme. Ne, ovo je televizijska stvar. Ovo je televizijska stvar koja se tiče svih onih koji i kad kažu ne gledam domaće serije i neću da ih gledam, nisu mi ni zanimljeni, nisu mi da znam, oni kažu, izvini, ali Vreme smrti sam gledao. I kada učestvuješ u jednom tako bitnom projektu, onda ti kažeš šta? Kako se tebi čini? Kako ti doživljavaš tu posvećenost domaće publike toj seriji za koju kažu da je izuzetna? Dobro, ja stvarno mislim da i negde smo podelili to mišljenje još dok smo snimali da takva vrsta televizijskog poduhvata, mislim, nije postojala kod nas još od onog Vuka Karadžića, ako se sećate, mi smo odrastali u tu seriju. Dakle, po obimu, po težini, po na kraju krajeva i po obimu i broju glumaca. Jedno zaista onako, jedno važno delo koje će eto sada biti, nadam se, propraćeno od velikog dela javnosti, zato što je to nešto što govori o našoj istoriji, o našem stradanju, da je vrlo neisključivo, nego radio sam igrom slučaja Dobricu Ćosića za seriju Drug Marko i onda sam eto malo istraživao njegove ličnosti i shvatio koliko je on imao potrebu da bude književnik. Pronašao se u tom, u toj ulozi, jel, da kao pisac daje, postavlja pitanje i odgovore i
na neki način mislim da je greška gledati ga kroz ideologiju ili kroz neko vreme u kojem je živeo. To je jako važno, čini mi se da napomenem, zato što su to neke teme koje su vanvremenske, koje su i dan danas... A slabo obrađivane jedno vreme. Upravo to. I zašto mislim da je dostignuće serije šta jeste kvalitet serije? Što nekako ta serija prevazilazi ideologije. Upravo to. Ona dođe pre nego što neko počne da se zapodeva oko toga šta da. I to mislim da je... I kopa tamo gde treba. Ona govori o našoj isključivosti generalno, ako već pominjemo ideologije... To je nešto o čemu govori i Dosite Obradović, pa o posljednjih godina i Vladeta Jerotić, da je to možda najvažnija, najznačajnija naša mana koju moramo da osvestimo, a to je da smo isključili da ne možemo da gledamo stvari šareno, nego da gledamo ili crno ili belo. Što naša stvarnost jasno pokazuje. Tako da smatram da baš Ćosić nije to zaslužio i evo, prosto svi ljudi koji gledaju zaključuju koliko je značajno što smo dobili takvu seriju. Imao sam eto i tu to posebno zadovoljstvo da mi glavni partner bude Žarko Laušević i negde smo stvarno mnogo, mnogo sebe dali i na snimanju, kao i apsolutno svi. Godinu dana se snimala serija. Rekao nam Irfan Mensur, kaže, ja sam dobio tu neku ulogu, ni velika, ni mala, ni ovakva, ni onaka, ali obzirom da sam znao da je Žarko igra tog vojskovođa, da će on stalno biti u tim prostorima, ja se trebao budem pisar, ja sam prihvatio da bi samo svaki dan bio tu u scenama, nije mi bitno koliko imam tekst, a i on je ostvario sjajnu ulogu. I da pojasnimo samo gledocima, naravno, učenije cijela ove priče ne mora da bude ili, može da bude i. I da je to ponekada i svrsishodno, ne u svim situacijama, ali ponekad jeste. Čačak. A moram da kažem, da, Nadeždu Petrović si pomenuo, ja igram Nadeždu u vreme smrti. Dakle, to je ono, taj treći deo svega toga, Valjevska bolnica, umiranje i tako dalje. Trilogija Nadežde. I divno, ja sam došla pred kraj snimanja, ali sam osetila sve to kroz što su prošli i ta energija i ta kreativnost tih dana mi je bila onako poseban doživljaj. Generalno smo primetili kad nam dolaze glumci u poslednje vreme, svi su jako srećni i jako zadovoljni, ne samo što se puno radi, nego i zbog tema koje se obrađuju, važnih, društvenih fenomena koji nismo sanjali kad smo završavali akademiju da će biti obrađen, bar ne u ovom punom obimu. Ali ima još nešto meni mnogo važnije, a to je s kim radiš. I to kad se namesti, da evo i sad kompani, to kad se namesti, dakle, Nebojša Bradić, rad sa njim, to je za mene kruna ovog mjuzikla, apsolutno. Vrijeme smrti, to svo okruženje. Šta je kod njega to što je specifiko? Mislim, mi koji ga ne znamo dobro kad ga sretimo, ja nikada nisam imam utisak jedne mirnoće, jedne staloženosti, jedne gospoštine, šta god to u najboljem smislu te reči. Je li takav i kada... Sad smo pričali u kolima, baš o tome. A vidi, smo Mira Stođevala, Mira, gospodine, ali mjuzikli i to takve te... Da, mnogo smo komplimenata udelili, razgovarajući sada, dolazeći ovde, pričali smo o reditelju. Toliko inteligentan, obrazovan čovek koji ume sa ljudima, socijalnu inteligenciju ima, svest o tome s kim radi, koliki su čiji potencijali, kolike su čije mogućnosti, to da on ume da sprovede svoju ideju, a da ne naruši to što ti jesi, da te ničim ne povredi, to je za mene jedan divan, miran, jedno korišćenje vremena. Dakle, to od nama su probe trajale 3 sata, prolazile su ovako, ali sve se koristi na nekako... Hoćete reditelj koji voli glumce? Reditelj koji obožava glumce, koji obožava ovaj posao, koji obožava pozorište. I to je nešto što je za mene najveći utisak kompanije. I kad je prava ljubav, šta može da pođe po zlu? Da. A u koliko naslova trenutno igraš? Uf, to je sad nezgodno. Ne, pa evo, ja pokušam da se prisjećam. Za vreme korone gotovo da su sve bile izbrisane predstave i za jako kratko vreme vratio sam nekih 7-8 naslova. Nora, Lutkina kuća? Nora, Godine vrana, Rat i mir, Ribarske svađe, Velika drama. Sad ću nešto zaboraviti, pa ću se... Žene na ivici jednog slova, kompani, u Nikšiću sam uradio jednu predivnu predstavu po tekstu Duška Kovačevića Kumovi, ona se igrala u Zvezdari. Tako da, dosta... Ali sviraš? Lepo posla.
Pa evo, vraća me muzika sada kroz musicle sebi. Peva. Tako da ću... Sve radi. Okay. Da. Sve radi. Da, sad je vreme malo da se posvetim nekim svojim idejama i da gledam predstave koje su na repertuaru i narodnog i... Ja idem večeras da gledam Mr. Dolar. Ja ću da virim, ja ću prvih sat vremena, pošto imamo špijuna na maloj sceni, ja sam smislila tih sat vremena dok ne počne predstava. Boga mi, to je špijun isto na kartu više. Koliko ti predstava sada igraš? 13. Moramo da idemo dalje. Čeka nas vrh MMA veštine ovde, tamo već čeka 35 minuta, ima da nas složi ovde. Nama je jedna emisija bila dosta. Koliko naslova? 13 naslova. 6 u Madlenijanom, 6 u Narodnom. Eto, ono što je zanimljivo, Ivanov će 30. aprila doživjeti svoje 50. izvođenje, Balkanski špijun će imati 100. izvođenje u ovoj sezoni. To, kidam na svim poljima. Kidaš. Da vam kažem, svi oni koji vas znaju i s jedne i s druge strane, dobri ljudi pre svega. Sad tebe ne znam toliko, nju znam. Provodi se fantastično. Fantastično se provodi. Ja ti potpisujem za njega, ti potpiše za nju i idem. Ajde. Evo, potpisujemo. Potpisali. Idemo na reklame. Hvala vam puno, volimo vas puno. Još jednom recite, kompani kada? 25. 31. mart, 15. april, 7. maj. Hrca! Bro. Važi. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.